Zdravo svima ljudi, ja sam Nađa i dobrodošli u novi video na Anđela i Nađa kanalu. Danas, kao što vidite po naslovu, radimo jedan jako zanimljiv video koji vi obožavate i ja obožavam, a to je čišćenje celog stana. Sad, ja sam već svesna na početku ovog videa da će ovaj video da traje 100 godina, ali dobro, znam da vi to ponekad i volite, tako da nema veze. Uglavnom, ne znam koliko je trenutno sati, nije mi tu telefon, reći vam kroz koju sekundu, ali danas sam sama kući, Anđela nije tu, mama nije tu, Marko nije tu, niko nije tu, ja danas ne idem u školu jer sam skoro završila sve časove, ljudi moji, ali sam odlučila da sredim stan, znači od A do Š, što se kaže, sve da sredim. Nije prevelik, nije nešto prljavo, malo je haos, snimit ću vam uglavnom kako izgleda pre i posle svake prostorije, ali napravila sam plan, samo sekund. Znači, prva stvar trenutno je 13.23, ja želim da sve ovo završim kroz 2,5 sata, tako da je da kažemo do 4, da sve bude odrađeno. A plan je, samo da vam kažem, znači imam ceo plan, čišćenje video po sobi, šta u kojoj sobi treba se uraditi, ne fokusim za malo, vidite. Uglavnom. Krećemo od kuhinje. U kuhinji moramo da sredimo sudove, da operemo špore, da oribamo špore, da oribamo sudoperu, bla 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 i ostale sitnice. U dnevnoj sobi sredimo garderobu, obrišemo prašinu, cveće svo zalijemo, ispeglamo, ako stignemo sve što treba da se ispegla. Onda idemo u spavaću sobu, tu imamo da sredimo garderobu, ovako sitnice, prašinu, da promenimo posteljinu, bla bla bla. Kupatilo, da oribamo tuš kabinu, WC šolju, lavabo i sredimo veš, upalimo jednu veš mašinu. U ulazu treba da sredimo malo jakne, torbice, obuću i onda da usisamo ceo stan i obrišemo pod svuda. Ne izgleda toliko komplikovano, ali verujte mi, jeste puno posla. Tako da, ajde odmah krenemo, idemo u kuhinju svi zajedno. Dovoljno padne. Welcome in the kitchen. Pre svega otvorit ćemo prozorče da luftiramo svaku prostoriju i mislim da ćemo krenemo od sudova. Nema ih nešto pretjerano puno, samo je malo haos, čekati ovo da dodam ovde. Pomerimo ove krpe ili, u stvari, ajde prvo da sklonim ove stvari odavde koje, mislim da smo pravili palačinke. Hop. Hop. Ajde da krenemo. Sad će jedan timelapse sa muzikicom, istom koju uvek koristim vama. Krenimo. Ne znam da li i vi ovo radite, ali ja volim da rasporedim sve sudove pre nego što krenem da ih perem. Da ne znam, nekako mi bude preglednije. Pišite u komentarima da li i vi ovo radite ili sam ja jedina čudna osoba. Zaboravila sam da operem tiganj, a sad sam očistila zub. Thank you.
šerpa. Jedna stvar koju nikad nisam čistila, niti znam kako i s čim treba se čisti, je šporet, tako da sam ga samo prebrisala gore. A sad ćemo ovo samo da zalijemo i da vratimo. Možemo ovdje da stavimo, lepše izgleda. Samo da ga zalijemo. Sad ćemo da uzmemo čistu krpu i obrišemo ove sudove odavde i operemo ovaj. Čista, posao sam još pod da se sredi. Ali uglavnom, za sad je okej. Idemo na sljedeću prostoriju. Dnevna soba iz ovog ugla izgleda toliko katastrofalno, ali verujte mi, nije toliko strašno. Čekajte malo da vas mrdnem na ovu stranu. I dalje izgleda užasno, ali hajde da krenemo od ovog stola, pošto sve svašta nalazi na njemu. Tako da idemo prvo da odnesemo stvari koje su za sobu u sobu. I onda ću polako stvari, prašinu i sve ostalo. Apsolutno, verujem da neću da imam želju da peglam, tako da sam samo spakovala sve stvari, pa kad god neko nešto izvuče, što hoće obuče, nije ispeglano, ispeglat ću u datom trenutku. Sad spakujem. Pošto nećemo da peglamo, sad ćemo da spakujemo ovo na mesto i... Onda ćemo da obrišemo prašinu svuda u prostoru.
Kamera nema više baterije, tako da ću da uzmem da sredim spavaću sobu van kamere, jer ste to svakako gledali pre par nedelja, tako da jedno stavim kameru se puni. Hello! Dnevna soba je skroz sređena, znači svuda je obrisana prašina. Zategle smo kauč. Ovde je kao sve sređeno, otvorili smo prozor, bla bla bla. I sobu sam takođe sredila, promenila sam posteljinu. Ovde sam sredila koliko može, soba je konstantno u nekom haosu, ali šta da radimo, imamo puno stvari. Sto je sređen. I preostale, znate šta? Patilo je trenutno haos. Samo da vas zamolim da se ne šoknete, zato što sve što sam radila u ostatku kuće, ja sam ubacivala u kupatilo. Oh my god! Ali ovo je veš. Mislim, tu je posteljina, sad sam pobacala pola stvari koje su bile na mojoj stolici i imala je haos. Ali, sad ćemo da krenemo. Prvo ćemo ovo da rasporedimo po bojama i šta može odmah da se uključi sad, da ne bi bio veliki haos. A onda ćemo da oribamo tuš kabinu, WC i lavabo i obrišemo ovo gledalo. I onda možemo da krenemo da usisavamo ostatak kuće. To je celu kuću. A, imamo i ulaz. Mama će uskoro stigne, nisam stigla sve završi. Napravila sam pauzu dok je mama došla, pošto mama došla kući. Ajde sad! Da nastavimo. Idemo da ribamo tuš kabinu. Sredimo, sledećemo WC papir, rezervni ovde dole, gde i stoji. A ostatak vam u gore da stoji. Sad je red da oribamo ovaj lavabo i obrišemo ovo gledalo. Ajmo prvo gledalo. Tada! Ajmo sad na ovaj donji deo. Kupatilo je gotovo, sad sam ovaj ulaz da ove stvari samo vratim na mesto i da izvadimo sivač, da usisamo celu kuću, pa da obrišemo te stan, da obrišemo svuda pod i onda je to to. Malo smo skinuli jakno odavde, malo poređali ove torbe, spakovali ono tamo. Sklonili sve papuče sa poda, kao što možete da vidite. Sve su spakovane na mestu, samo tu su moji roleri. I ova neka kesa s nekim cipelama, nisam imala snage. I sad idemo da se samo.
sati, molim te. 8:30! A ja sam rekla, završit ću ja do 3. A dobro, imala si pauze. Imala sam velike pauze, iskreno. I jela sam i pričala sam s mamom kad je došla jedno pola sata. Tako da... Očistila sam. Mama, šta kažeš? Koliko je čist san? Od 0 do 10? 10,5. A stvarno ga očistila onako skroz. Jedino nisam brisala prozore ili radijatore ili tako, baš te neke, mnogo. Mnogo bitne, mnogo nebitne, nebitne, nego mnogo sitničave stvari. Nisam oprala, nisam oribala rernu, jer ne znam sa čime sam trebala da je ribam, iskreno, ništa mi nije bilo jasno. Ne vezam. Kako će da je bacimo, jesi to rekla? Ne, hoću bacimo. A, okej. Okay. Izgubila sam 3 nokta u procesu. Ne brinite, sačuvala sam ih. I ja imam 3 nokta. Sačuvala sam ih, zalepit ću ih opet. Uradit ću i tvoje. Tako je sad da se istuširam, ali mi je žao da se istuširam u onoj čistoj tuškabini. Da je ispredam. Tako da, vidjet ću. Da li će se tuširam sad ili posle? Ajde, da mi malo stoji. Ajde, ti prvo ti, pa ja posle. I ti će se kupaš. Pa moram. Što sam naribala? Pa šta sad, ne smijemo da se kupamo? Pa da, meni žao, ja sad ne bi ni kuvala ni ništa. A nemamo onaj džoger? Nemamo, to je bilo u Nici. A imamo. Imamo još jedan. Ima onaj plavi. Ajde, da radim. Uglavnom, ljudi, ajde ja da završim ovaj video, traje on već 100 godina, nadam se da vam se dopao, ako jeste, obvezno ga lajkujte. Ako volite ovakve videe, recite mi u komentarima. Nadam se da sam motivisala i vas da sredite vaš prostor, sobu, stan, kuću, šta god to bilo. I obavezno subscribe na naš kanal. Ja vas ljubim puno i vidimo se. Bye, bye!